vermişti. Aa, ne ismi normalde. Bok svima! Ja sam Emma. Ja sam Patricija. I dobrodošli na naš kanal. I ormar mi je opet otvoren. I to svaki put ljudi komentiraju. Dobro, uglavnom danas dajmo savjete dečkima. Odnosno, da, pričat ćemo o stvarima koje dečki ne razumiju o curama. Tako je. Da je zapravo poučno i za dečke i za cure. Tako je, da. Dečki, vjerujem da ćete se složiti sa 90%. Stvari koje ćemo reći, da ne razumijete o curama, to jest, zapravo ne, oni ne... Ne, oni se moraju složiti da oni to ne razumiju o curama. Da, dobro. A cure, vi ćete se složiti da znate da to te dečki ne kuže. Prva stvar koju bi ja rekla da dečki zapravo ne razumiju kod cura je šminka. Zato što ja mislim da, to jest, većina dečki uvijek kaže da su cure ljepše bez šminke, što nije isto. Znači, fakat, nije onak, postoje rijetki ljudi koji fakat jesu ljepši bez šminke. Onak, da. Postoje neki ljudi koji onak imaju, to su najviše manekenke, mm-hmm. kojima onak malo šminke super stoji. Da. Ali... Da su cure ljepše bez šminke nisu sigurno, zato jer ne možeš biti ljepši kad imaš podožnjake do tuda ili kad nemaš. Se prekriješ. Da. I onda dečki uvijek, ili tipa, mislim da oni ne kuže, dobro, normalno ne kuže. Šta znači malo šminke? Da. I on tipa dečko kaže se, bože kak imala malo šminke, a cura je onak imala smoky eyes sa umjetnim mm-hmm. trepavicama, sa ustima. Onak, nekad, oni misle da ako cura ima puno pudera, da ima puno šminke. Ja mislim da se ne mora, onak, cura ne mora imati uopće puder i svega ostalo stavit brdo i dalje će biti jako puno šminke. Jako puno šminkana, ali dečki misle ono, isto kak ima puno pudera, a može imati pa samo puder da je bude ljepši ten i dečki misle. Da, i dečki samo znaju za puder, za niš drugo ne znaju jer je uvijek onda nosi ga lopatom. Da, eća stvar. Ja znam sljedeću u kojem se moram složiti, znači dečki. Kad vama cura napiše, pusti me na miru, ili nemoj mi se obraćat, znači, ako vam to cura napiše, ona stvarno ne misli to, ona misli, znači, sasvim suprotno. Da, ona misli da baš sad trebaš krenuti znači, ispiti. Znači, ako vam cura napiše, pusti me na miru, da. Vi trebate početi pilat, znači, poruke, zvat ju, ne znam šta, jer... Ali to je onak, tipa, to je glupe tak nekako... da. To je, ali to je tak nekako ono stereotip neki, ono. Da. Onak, uvijek kažeš, ma nije niš, kao, ma pusti me na miru, samo da neko se onak, ali to tipa ja... Nije samo da dečkima to radiš, mm-hmm. to je općenito ono kak si dobro sam i onda onak sjediš. Da. Na, kužiš kaj ti hoću reći, ali većinom da. Dečki onda kažu aha okej, pustiću na miru i tek onda se cura radi. Znači, onda ste te gotovi. Ljudi, ako vam cura napiše pusti me na miru i fakat pustite na miru i ne obraćate se sljedećih dva dana. Da. Znači, ona je bijesna. Zato što kad... problem je kod cure što cure traže pažnju. Naravno da dajete pažnju ako ona traži pažnju, ne da ju pilate u mozak ako ju živcirate. Nemojte biti samo prenapadni. Da, stvar. Svaki put kad je cura živčana, dečki misle da je cura u PMS-u, što ne mora biti. Da, da. Cure su dosta znači, cura može biti jednom tjedno živčana, oni će svaki put pitati, kako imaš mengu. Tako da. Kaj vi niste dečki, živčani. To onak malo živcira, cure. Znači, kaj, mislim, kužina... Ja isto imam svoje trenutke kad sam živčana, tako znači, da... Znači, ne mora, mislim, naravno da su ti hormoni divljaju kad imaš mengu, sve to stoji kad si ti da, u PMS-u da, i da si osjetljivija 100 puta, ali ne mora znači ti se bože pogledati, ja sam svaki, svaki dan živčana. Da, ja isto. Dobro, sad je škola gotova, pa nisam manja. Ali, ono, definitivno, fakat nije svaki put cura živčana. Ako je živčana, probajte usmiriti na neki način, samo nemojte pitati jesi opet na PMS-u. Da. Može biti da... jednom, ali... Znači, nije ali, šest puta nije u mjesecu. Sljedeća stvar koju dečki ne razumiju je zašto cure uvijek idu u paru u WC. Ljudi, ne idem u paru u WC da bi išla pišat s nekim, nego jednostavno, znači, ne mogu, kaj što sama u WC-u? Pa ne, kužiš, onak, bez ali veze. Sama si onda gdješ, treba ti neko da ti radi društvo. Jednak, glupo je, znaš kak je okolj kad onak sam dođeš, pogotovo kad si negdje u javnosti, onako kad sam dođeš i onako onda čekaš da, sam. Normalno da ja sam, tipa kad sam... A dobro, pa neću da, ja... Naravno da neću sad ići s Patricijom u WC kad sam Užite. Kod nje doma, ali onda kad smo tipa ali... negdje u kafiću, onda ću ići prije rađe s njom u WC, nego da ću ići sama. Jel, znate kak je onak okolit kad tipa čekate red, onda si onak s nekim pričaju, ti onak stojiš tamo. Da, i onak brišeš ruke, onak da. Samo zbog društva, nije da ono... Da ili dok čekaš ti društvo ili ono dok si na WC-u pa je cura ispred pa možeš pričat s njom.
Kužiš, ono, ima razloga, znaš što. I nije da se sramimo ići na WC ili nešto, nego ono... Ne, ne, Bože, jednostavno. Mislim, mogla bi otići sama, ali kažem, ljepše mi jak neko ja sam. I to da, je to. Da. Da bi to bilo to. Isuse Bože, to je već to. Više se nismo raspoređale. Ne, uopće nismo. Ne. Ne. Uglavnom, da. Da. Cure i dečki, to jest dečki pogotovo, kad je cura živčana, nemojte dodati benzina u vatru. Kad je cura živčana, nemojte, da. I što se da, nemojte napisati kad je cura živčana, nemoj se živcirati ili smiri. Smiri se, Isu! Znači, kad sam ja živčana jako, i kad meni neko kaže, Isuse, smiri se, polako diši. Neću se smirit. Znate mi kako sam jako živčana. Da, znate mi kako sam jako živčana. To je posebna kategorija, znači s tim samo, palite još više vatru, s tim samo napravite gore. Znači, napravite sranje. Ne, ja mislim da je najbolje, kad je cura živčana, znam, da napišete kao, znam, ja bi isto poludio, ja bi isto bio živčan na to mjesto. Isto vjetice. Da, da, nego da pišete smiri se. Sve će biti okej. Sve će biti okej, pišete kad je cura tužna. Kad je ljuta, ne pišete to. Kad je ljuta, živčanite s njom. Da. Ok, to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da ste nešto naučili. Nadam se da vam je ovaj video bio zanimljiv. Toliko, toliko. I da se možete poistovjetiti s nama. Tako je, da ne mislite da smo glupaće sad neke, ono. Ne, ali, da, eto, to bi bilo to. Ako vam se video svidio, što trebaju? Lajkat ga i naravno pretplatite se na naš kanal. I ako želite još ovakvih tipova videa, gdje pričamo da. O muško-ženskim odnosima i problematici cura, jer... Yeah. Da, jesmo komplicirane, jesmo stoji, fakat jesmo. Slažem se. Eto tako, ali smo kaj sad, sve smo iste. Tako da. Uglavnom, da, pišite nam dole ako imate ideje za ovakve nekakve slične videe. I to bi bilo to. A mi se vidimo u nekom od sljedećih videa. Bok! Bok!